stigla nam je, pa da kažemo, višnjica na šlagu. Poslednja gošća za danas, jedna divna dama, divna pevačica, ovih dana blista, što zbog dešavanja u privatnom životu, što zbog sjajnih pesama koje snima, puna volje, puna elana, lepša nego ikad, Biljana Sačivanović. Dobro ti nama došla. Pa bolje vas, naša drage moje, lepe, prelepe, da se sad ovde svi ti oko, ishvalimo. Ishvalimo, da. Tako je, i da krenemo. Hoće koga ako neće svoj svoga? Pa naravno, uvek. Hoće što? A što mi lažemo? Oprostite. Da li pričamo još što nije istina? Ne. Ja sam sve rekla ono što mislim i što je tako. Nema laži, nema prevere. Ja sam ti već pre uključenja, jel? Rekla da ti je frizura prelepa, da ti tako divno stoji. Hvala. Eto, lepe letnje frizure, da ti bude zahvalno, da ti nije vruće, a da ti je prelepo, da. Milin. I to da kažemo, naša frizirka Vesna Maksimović. Tako je, i moram da je pozdravim, da je pošaljem poljubac, rekla je pozdravi nas tamo. Hoću, evo, i za nju i za šminkirku. E, da, za šminkirku. Ko je tebe šminkao? Pa ko može da me šminka? Je li Nataša? Da, Nata je sad tu morala da takne, da tu malo sredi. E sad, pošto nisam ovaj... Zato što ti znaš i sama. Da, ali ja nisam stigla da se našminkam u fulu, kako bi mi to žene rekle. Pa s toga su naočare kao modni detalj na mom licu prekriva lice. Ja sam mislila mi glumimo ludilo mi ovdje. Ne glumimo ludilo, ne. Da, a znaju da kritikuju gledalci nekad što je stavila na očare, što evo zato što nije šminka završena kraja. Ali nije šminkerka kriva. I to je to, nije šminkerka, Bilja je kriva, Bilja je kasnila. Ali je stigla na vreme u emisiju i to je važno. I sad ću ja tebe da pitam, to smo konstatovali i radila smo još neki intervju pa sam ti to rekla. Definitivno to što si srećna, zadovoljna, ispunjena i te kako se odražava i na tvoj izgled, a boga mi i na tvoj posao. Pa ja mislim da ne samo meni, svakoj ženi, pa znate i vi same po sebi i svi ljudi prosto. Ako su negdje iznutra ispunjeni, srećni, zadovoljni, to se svakako ogleda na licu čoveka, pogotovo ako je u pitanju nešto tako lepo kao što se i meni dogodilo. Evo i da ti čestitam ja. Hvala vam, javno su isto neke kolege u emisiji Grand Magazine čestitali. Jel jesu? Jesu, Aleksandra Bursać. Ona mi je čestitala javno, čini mi se da. Neka je sa srećom, pa nema to što da se krije. I evo mi ti čestamo. Roman, mi smo te ovde, odavde smo te isprtili na taj put. Tako je. Koliko se ja sećam, sa kog si se ti vratila kao verena žena. Sve si krila kao zmija noge. Ali ja nisam znala, Kaća, ništa nisam znala. Ne, ne, to nisi znala. To te razumem da nisi znala. Ali krila si svoj status, krila si da je to ozbiljna veza, da si se zaljubiška. Ali vidi. Sve si krila. Pa naučiš vremenom, znaš. Ja sam kao nekako bila sve fina, otvorena prema medijima, pričala i ostalo i šta znam. Nisam ni krila partnera, niti u kom smeru se to odvija, dok nisam videla da u stvari to ne treba raditi, da je to jako nezahvalno. Pa dobro, ali nisi bila nešto ni transparenta, nego prosto su čačkali i dolazili do... Ne, pa Bože, stvarno nisam. Ja, što se toga tiče, nikada nisam nešto ni po društvenim mrežama to isticala, izbacivala zajedničke fotografije i šta ja znam. Čak i dete isto ne eksponiram i njega isto štiti maksimalno koliko god mogu. Eventualno nekada neka sličica, baš ako je neki bitan moment. Da, u životu. To je to, da. Kako je bilo na tom putovanju? Bila si kod nas pre putovanja, sad si kod nas... Bilo je izvanredno. Znamo taj deo priče. Iznenađujuće, dobro. Kako se desio taj trenutak? Pa kako se desio, sasvim slučajno, jedan... da kažemo, klasičan naš rutinski dan, pošto to nije bilo prvog dana kad smo stigli tamo, već ne znam kog dana po redu, nekog trećeg ili četvrtog dana našeg boravka već tamo. Pa jedan klasičan kao što smo i do tada nekako provodili dan, jel? Ono, uživanje, odmor, plaža, bazen, ručak, doručak, sve ostalo večera, da. I ovaj posle večere odlazak na taj bar koji je na plaži, na samoj obali i tu onda ispijenje nekog pića, gledanje malo u te neke brodiće, u zvezdice, u sam Dubaji, jel? Čista romantika. Tako je, i naravno izdešavalo se, ne znam da li ste imali priliku da vidite. Nismo. Ali dobro. Nismo ni našli na internetu, tražili smo. Pokazat ću. Htjela sam da stavim na portal, nisam našla. Ja sam bila jako zbunjena, nisam znala uopšte šta mi se događa u tom momentu i nekako očekivala sam da dolazi nešto opet za klopu. Mislim, taj pusti odmor, šta radi ko, mi samo ležimo i jedemo. Mislim, grickamo, nebitno da li je to voće, da li je to sladoled, kolač, šta god.
Ja sam pomislila ili neka klopa ili nešto slatko i čak sam i prvo komentarisala, jao nemoj, molim te, rekla sam da, rekla sam, onda nećemo više da jedemo. Mislim, kasno je i to. I onda se otvara taj neki, tako da, magla meni, mrak, magla mrak i suze i smeh i radost i sve nekako onako objedinjeno u jednom momentu. Ja, to je prelepo, stvarno. I molim te sad pokaži našim gledaocima taj fenomenalni verenički prsten, molim te, koji je došao u toj magli. Evo ga, u magli. Sad će da ga snime. Da, magla, smeh, suze. Naravno, uspjela si da kažeš da. Da, uspjela sam. Izgovorila si. Izgovorila sam. Da. I ja znam da se neko nadao, tvoj sin je bio u fazonu, možda te i zaprosi. Da, on na samom, maltene, odlasku na putu pred... Bukvalno me prati na aerodrom i tako nešto razgovaram. I on kaže da ne bi me iznenadilo da se vratiš sa prstenom. Stvarno? Majke mi. To deca imaju tu intuiciju. Da li je moguće da je moje dete od 12 godina to negde nešto osetilo, provalilo ili kako već. Ta neka intuicija, ta neka veza, ne znam zašto i kako. Vade on kao posmatrač sa strane bolje vidi nego bolje vidi nego ja sama ili već... Ja sam joj kao, daj šta pričaš, molim te, mislim, rano je kao. Dogodi se, šta se dogodi da je moje dete bilo u pravu. Rano je, a godinu dana ste zajedno, a pritom nemate 15. Tako je, da. A tebi je rano. Meni je kao nekako bilo rano, mislim, godinu, naprostavljamo godišnjicu i kao, meni je to rano. Ali u suštini u pravu si, nije rano, nemamo mi 15 i 16 godina, mi smo... Zreli ljudi, ako za to vreme ne možeš da vidiš da li ti neko odgovara, ono stvarno. Naravno. E sad ja da te pitam još jednu stvar, pa ćemo tu da stavimo tačku. U kojoj ste sad fazi? Da li razmišljate o svadbi, ne razmišljate o svadbi? Ne, nemoj, sad smo u fazi kuće. Eto, ja znam da ste u toj fazi, nego čisto ne znam da li ćeš da pričaš o tom. Kuća, majstor i opremanje, šta nemamo, šta imamo, šta fali, sve nam fali. Sve fali, uvek i uvek će da fali, uvek nešto fali. I te van kreneš da spremaš ručak i kažeš, jao, mi nemamo ovo. Trči za kukuješ, da. E, sad smo u toj fazi. A da, to su slatke muke. Ali to su stvarno slatke muke, da. Pa će da ide uređivanje dvorišta i tako to i naravno... I to me nikad kraja, to će biti stavno. Pa dobro, kuća je obaveza. Pa ništa, možda ćemo do godine igrati na svadbi. Ali ako i ne zaigramo, bitno je da smo mi srećni, da smo ispunjeni, da nas u stvari to ispunjava, tako je. Da taj papir neće... Ma ne, znači, apsolutno ništa. Nije garancija. Ni mi nismo formalisti, ni ja, tako da... Mislim da se to pokazalo u mnogim slučajevima, da to nije neko merilo, ni ljubavi, ni vrednosti tog braka, ni već čega. Bilo kakva garancija. E, ajde sad malo da pevamo. To je, ti ćeš da pevaš, mi ćemo da uživamo. Može. Ali i ti ćeš da uživaš. Bazi. Pa nastavljamo. Bazi. Će doneti, Jack ili Hennessy, vrte se i moje ti, priča se priča, da ne lovi sedimo, ma znaš da vredimo, nikada ne štedimo, znaju me kafane, ali znaju me i banke, trošimo evre, onda dolare i franke, u klub kad uđem gazda zada, tu su pare uvek, me skuplja piće uvek, u glavi se pare. Vidim da s tobom sve je ludo, al meni treba nešto drugo, nije sve u piću, nije sve u lobi, kada budeš to shvatio, onda me pozovi. Nisi onaj pravi i zato produži. Meni treba neko ko će ljubav da mi pruži. Sa mnom shopping u Milanu, kupanje u Nici, onda večera u Kanu. I nije problem kad si tako dobra, reci šta želiš, znaš da stvorit ćemo odmah. Pokaži prstom šta te loži, izaberi odmah. Stižu šoferi, stižu haljine po meri, samo brzina, samo ne može polako. Jedan je život, a ja živim ga baš jako.
Vidim da s tobom sve je ludo, al meni treba nešto drugo. Nije sve u piću, nije sve u lovi. Kada budeš to shvatio, onda me pozovi. Nisi onaj pravi i zato produži. Meni treba neko ko će ljubav da mi pruži. Vidim da s tobom sve je ludo, al meni treba nešto drugo. Nije sve u piću, nije sve u lovi. Kada budeš to shvatio, onda me pozovi. Nisi onaj pravi i zato produži. Meni treba neko ko će ljubav da mi pruži. Dakle, postavimo. Lepo, Boga. Zgodna bilja, zgodni manekeni, zgodni spot. U ovom spotu je jedan maneken. Pa dobro, dosta. E, a u onom sljedećem što ćemo da vidimo i sad ćemo pričati o toj pesmi, nekako možda će ovo i loše da zazvuči, ali ja uopšte ne slušam tu pesmu, ja gledam u tebe ovako zinem i ne verujem kako izgledaš. Pa vidi, u tome i jeste fora, znaš. Naša Kim Cattrall. Znaš, uopšte nisam obratila pažnju na pesmu. I gledaj. Pa to. Eto, može i tako, uopšte nije problem. Znači, toliko dominiraš, ono popularno rečeno, da si nadmašila i pesmu. E, tu sam nadmašila sebe i svoje strahove i svoje neke stavove, da. Pa od tog tako... Kakve si ti strahove imala, molim te? Za one od kamere to znamo, to si prevazišla. Te sam prevazišla, da, evo vidiš. Da, a šta je sad bilo? Pa mislim, previše je tu po mom ukusu i mišljenju bilo otkriveno. Jeli? Kupaći, da. Si imala kupaće gaće? Kupaće kosti? Kosti, nisu gaće, kosti. Kupaći kosti. To sveće kako bude u gaćama. Molim jednu delni, da, prelet. Da. Ove, tako da tu sam na ubeđivanje svog dragog pristala da tako snimam, ali sam rekla da može, pod uslovom da mi budeš podrška i da budeš tu. Jer neprijatno je meni bilo, barem mi... Znaš da su svi oko tebe kao skockani obučeni, kao ti si jedini kupaćen kostimu. Drugačije je to na plaži, kad si na moru, pa su svi oko tebe. Bila si na bazenu. Jesam bila na bazenu, je posle malo bilo lakše kad sam vidjela da su i manekeni za taj kadar bili isto u kupaćim kostimima. I kad su se oni kupali u prohladnoj vodi, onako prilično. A meni su grejali. Pa, Boga mi da ti kažem, imala sam problem, znaš, sad im dušekom ulazila je hladna voda. Ali dobro. Ne znam da li sam svesna. Ali se nije vidjelo, da ti kažem, nije se vidjelo da si se naježila. Vidi, ja sam toliko imala strah, kako će se to da izgleda, kako će to sve da prihvati ljudi. Prosto, ja sam neko, na koga su navikli u haljinama, imala sam skoro komentar u jednoj emisiji jedine gospođe iz publike, kao Biljo, zašto to kratko, ko mi smo tebe navikli u dugoj haljini, u elegantnoj, i tako si nam najlepša. Ja kažem, da, ali ne mogu stalno biti u dugim haljinama, mislim, prosto... Pa i spot je, nisi došla u emisiju u kupaćem kostimu na kraju. Ne, to nikad ne bi, pa ja uvek razgraničim spot, scenu i posao. Ja molim da u sledeći dođeš. Kupaćim kostimima. Neskako će nam to biti dobro za reći? Ako budete vas dve u kupaćim kostimima, ja evo javno obećavam da ću ja doći u kupaćim kostimu, ako vas dve budete tu sedeći. Ne mogu ja da budem u bademantilu? Pa vidi u bademantilu do neke, jel? Do nekog dela emisije, kad ulazim ja, e onda ćete biti bez bademantila. Ako ti dođeš u bademantilu, ja ću gaćama. Evo ga sad, najgledaniji Grand magazin. Ikada. Ikada. Ali dobro. U šalu na stranu, sve to izgledalo fenomenalno i mediji su te uporedili sa Kim Cattrall. Ja znam popularnom Samantha Jones iz serije Sexy Grad, ja znam da ti ličiš i već smo to odavno konstatovali, da ti podsjećaš, da tvoje lik podsjeća na nju. Meni je to, da, pa govorimo uporno o fizičkom izgledu, a ne o samoj ličnosti, karakternim crtama, osobinama lika iz serije ili nje lično, jer ženu ne poznajem, mislim kako bih mogla... Da znam kakva je ona kao ličnost. Da, to je njena uloga i to je lik u seriji. Prosto ja nisam nalazila sličnosti do jedne fotografije kada sam negde kao pogledala moju i njenu. Jeste. Kao uporedila i rekla, ali ne uvek. Znači na nekim fotografijama stvarno
može da se nađe sličnost. Vi to verovatno, to je upravo ono posmatrači i vi sa strane, da, možda bolje vidite. Pa ali, znaš kako, možda neko vidi tebe kao nju, neku sličnost, neko ne vidi, što kažu, sve je u očima posmatrača, pa da. Znaš, tako da zavisi kako me ko vidi. Neko sam kaže, čemu vi pričate ljudi da ste normalni, to jeste žene, a neko kaže da, stvarno imate sličnost. Ona je jedna takva ribetina da apsolutno ti je komplement ako fizički ličiš na nju, a definitivno ličiš u tom smislu. Obe ste izgodne, lepe, ali i like. Obe smo ribe, ribe bačke, ribe bačke. Baš tako. E sada, obavila si tu veritbu Dubaj na tom romantičnom odmoru, iako se nisi nadala. Hoće biti još odmora ili si završila do kraja ove vaše radne sezone letnje? Nešto će biti, ali iz dva dela ovog leta, jer ne mogu da uklopim zbog radnih obaveza. Nešto kratko će biti sad, narednih dana, u sledećoj nedelji. Nekih 4-5 dana, tako nešto. I u avgustu nekih nedelju dana. Možda u avgustu ukradem još neki dan da dodam. I to je to do februara meseca onda. U stvari, lažem. Biće možda nešto u oktobru, novembru, opet na nešto nedelju dana. E, onda u februaru. Pa u februaru dve nedelje. Neka egzotika 100%. Tako je. Krstarenje ono kojim si pretjela. Meni je to želja i ja želim to da ispunim i sebi. I sada već porodici, naravno, deci i dragom, vereniku svom. Pa ćemo videti ako se usaglasimo samo zbog obaveza i zbog škole, raspusta, kako već to sve ide. I na vreme ćemo to pogledati i bukirati. I što da ne? I Milina. I odjavljujo se. I odjavljujo se iz ovih krajeva. I slaćemo vam i tako. Tople pozdrave, molim te. Tople pozdrave. Pošto će biti krstarenje, jel tako, na više destinacija, eto sa svake ćemo da vam pošaljemo po neku fotku ili snimu. Mogla bi stvarno. Može. Da nas provocira. Baš da pozdravimo Grand magazin i Grand gledaoci. Naravno. I super, moram da kažem da si slala sa ovog odmora na kom si bila i da si stvarno ispunila svoje običaje. Ja bez tog nekog, te neke informacije vaše, mislim, strane medija, ako mi ništa ne kažete i ne kažete bilo pošalji neku fotku, nećete da biti fotku. Evo, ja ću sad da ti kažem za uvek. A imaš i one kojima pričaš 100 puta pošalji, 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 ono... Jesi čula, sad za uvek, gde god ideš, gde god putuješ, ti šalješ. Znači, kad će je za uvek šalješ. Tako je. Evo, sa krstarenja šaljem. I možeš i sa ovih ranjih. A može i sa ovih, može. Sve ćemo se dogovoriti. Hvala ti, Biljka. Hvala i vama. Hvala najlepšem na gustovanju. Želimo ti sve najbolje, da se lepo odmoriš sledeće nedelje, to je svi. Ako idete to kratko, da uživate, napunite baterije za dalje poduhvate i vidimo se uskoro. U septembru ili? Pa uskoro. Pa ja mislim zbog radnih obaveza da ja neću moći, ali ajde, potrudit ću se da ne slažem. Kako si nas lepo eskivjela, kao neću moći predstaviti. Radite preko leta, što me briga. Ne, ali ne, ozbiljno, znate da je nama pevačima stvarno, da baš onako... Šalu na stranu, eto, ako ugrabiš neku sredu, ti skokni, čućemo se, bit ćemo u kontaktu. Ako budete kuvali kafu, ja ću stvarno skokni. Znaš kako dobro kafu kuva Jovana? Ja, vrhunsko. Jovana kafu, ti kupaći i to je to. I to je to. I gledanost. I ljubimo te. Gori. Ćao se. Hvala. Tvoja bivša noćas izgleda, konačno podigla sam ruke od tvojih uvreda. Da meni brojao si mane, jačao moje slabe strane. Pogledaj kako tvoja bivša noćas zavodi i svaki moj te osmeh kao strela pogodi. Gdje sad mi leđa čuva bolji, njega mi je sve po volji. I ti gubi se od mene, za tebe sam zabranjena zona. Dečko, ipak nisi rođen za redove šampiona. I ti gubi se odavde, noća spreterala sam u piću.
da ne ubiješ. Ali ja više nisam tvoja, kasno je za sve. Jer sad ti mene život voli i sad to neka ne te boli.